Izvini, Tulumbice. Znam koliko ti je teško bilo kad si otišla od kuće. Pretpostavljam da sam hteo da se osjećaš bezbedno, kao kad si bila mala. Tata, znam da sam pravila greške i pravit ću još dosta njih, ali i učim iz njih. Mislim da je to odrastanje. Izvini što ti nisam rekao koliko mi tvoji planovi smetaju i znam da samo želiš da uspem, ali to moram da uradim sam. Sećam se kako si bio izgubljen kad si odustao od škole za čarobnjake. Mislila sam da se dogodi imaš plan, nećeš više tako osjećati. Ne moraš da brineš, mama. Moram da nađem sopstveni put, ali više se ne osjećam izgubljeno. Tako je predivno. Svetlića slatka obeležja su pravi znakovi postignuća. Siguran si da ne postoji način da sijeju sve vreme? Siguran sam da to ne ide tako. Ne ako ne rešimo problem s prijateljstvom svakih par sekundi, a nadam se da ih neko vreme više neće biti. Znate, čini mi se da vam mapa govori da nismo samo vaši roditelji, već eto, i prijatelji. Izgleda. Pa, ako obećam da ću te manje tretirati kao ždrebe, a više kao prijatelja, onda dolazit ćeš češće. Nego šta? A ako ti opet počneš da me izluđuješ, reći ću ti to, a neću izbjegavati dolazak. Baš lepo od tebe što to kažeš, dragi, ali znaš, ja uvek mogu da posjetim tebe. Stellar, ti si genije! Šta kažeš na jedno putovanje? Možda imam nekoliko planova za to. Uloge tumačili Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Vladislava Spasić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.